Moja i vaša sljedeća gošća, pričamo o lepoj i zanimljivoj temi. Nakit je u pitanju i Jelena Danilović, okolina Aranđelovca. Dobro jutro. Dobro jutro i vama. Vi ste baš jutro poranili. Da, da, poranila. Jeste prvi put u Pazovi, jeste neki imali prilike da budete u Staroj Pazovi, prolazili? Danas prvi put i super je. Da, podavam se krat. Da, super. Jelena, bavite se jednim lepim zanatom, negujete zanat, u pitanju je nakit. Koliko dugo? Pa sve je počelo kao hobi pre jedno možda 3-4 godine sa drugaricom na fakultetu i kao totalno zanimacija. Posle sve to preraslo u malo nešto ozbiljnije, tako da sad izrađujem nakit od žice zajedno sa mamom. Gledalci upravo i vide, to su prstenje ili tako, ovo ide oko, dajte pokažite da, nam da, ovo da. Kako to ide, oko vrata, tako. Stavite jedan prsten da vidimo kako to izgleda. Narukvice, sve je od bižuterijske žice i također i ogrlice. To ide oko vrata. Oko vrata, da. Stavite da vidimo kako to lepo stoji vama. Vi od toga ništa ne nosite, danas niste odlučili da stavite nešto. Danas ne, ali zato nešto svoje. Ovdje na izloženo na stolu. koliko mi je potrebno? Ovo sve mi recite, to je pravi se od, kako ste rekli, od žice? Pravi se od bižuterijske žice u boji. Žica je različitih debljina, tako da se može oblikovati prema želji, prema mogućnosti. Gde pronalazite materijale? To ima sve kod nas da se kupi. Da, postoje različite prodavnice, pozamanterije, repromaterijala koje su snabdevene raznoraznim materijalima. Ja lično kupujem naručujem preko interneta iz prodavnice koje se nalazi u Nišu, tako da preporučujem njih kao ono gde... A ukoliko neko želi, može tamo. Gledalci mogu da posjede vašu Facebook stranicu. Da. Malo se neobično zove. Da, zašto da. Tako? Pa u pitanju je naziv, odnosno rečenica iz Swahili jezika koja u prevodu znači ne brini, budi srećan. Hakuna Matata Art. Pa niste Facebook mi to tamo preveli, to morate prevesti tamo. Pa ne, to je tako. Zna se. Dobro. Ne prevodi se. Hakuna Matata Art. Da. Jel' tako? Dobro. Od vidimo i kutije, isto i ovo pravite. Ovo je od papira. Kutije su od novina. Od novina. Koje se posle farbaju sa lepkom zapravo. Ko bi rekao da je ovo papir? I nakon toga ide farba, da. Neverovatno, ali može svašta. Kako vam ide prodaje? Gledalci mogu da kupe putem na internete nešto ili sami dolaze? Kako? Dolaze i sami, ali naručuju preko interneta. Tako da, okej, nije nešto od čega može da se živi, ali dobro dođe. Dodatno. Neka parica, da. Dodatno. Koliko vam je potrebno, recimo, da napravite ovu ogrlicu? Jel morate da dosta toga uložite? Zavisi od sat do sat i po. Ove ogrlice su, recimo, pletene. Heklaju se sa heklicom. I to je heklica? Da. Dobro. I to je specijalnost moje mame. Dobro, onda vi imamo u duetu to. Da, tako da je ono savršeno to odradio. Kako ste inspirativni, recimo, kada je prstenje u pitanju, a vidimo ovdje jedan baš zanimljiv. I prstenje, moji omiljeni leptirići. A, leptire koristite, ili tako? Kada je inspiracija, jeste malo i na internetu, ili gledate, kako? Kako vam pada inspiracija na pamet dok radite? Inspiracija sama dođe, znači krenemo da radimo nešto i onda nikad ne znamo šta ćemo da odradimo na kraju. Tako da... Jel stalno nešto radite? Da, uvek svašta. Kuća nam je kreativni haos. Dobro, to je lepo. Znači, da posjete gledalci Hakuna Matata Art ili jednostavno Jelena Danilović. Jelena Danilović i slađine kreacije vezane za kutije. Kada je cena u pitanju, dogovarate se ili imate neku fiksnu cenu? Pa nema fiksne cene. Gde se nosi taj nakit? Jel to za večer, dan? Kada, mislim, kome je namenjen uopšte? I u koje doba dana ili može stalno da se nosi u odnosu na cipele ili već? Pa nema. Koji deo garderobe? Nema nekog opšte. Radno, pa radno. Opšte pravila, tako da zavisi od osobe. U kakvom je stilu i... U zavisnosti od želja. Šta vi preporučujete kada vam dođe? Mušterija ili ona, ili se ona već sama odluči šta bi, a i kad naručuje, jel žene malo fantaziraju? Pa ima slučajeva, ali uglavnom znaju šta žele, a ja preporučujem ono u skladu sa tom osobom.
opet njenim. Kada vidite i popričate. Da. Hvala što ste bili gošće jutarnjih programa. Hvala što ste došli. Čak iz Aranđelovca. Želimo vam srećan put nazad i gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu, raspitaju se o svemu i zašto da ne kupe nešto lepo za sebe. Da, hvala i vama još jednom.